Imam 3D štampač, kako da ga iskoristim za biznis? Ima li Miroljub neki predlog? Mogućnosti na 3D štampaču su neograničene, mogu da napravim bilo šta. Veliki pozdrav i podrška za vas. 3D štampač je jedna jako dobra mašina, ali ima jednu manu. A to je, ne može da proizvodi hranu. Znači, ne može da proizvodi hranu. To je nedostatak 3D štampača. A to što on može da crta ovo, ono, kome ćeš to ti prijatelju da prodaš? Možda imaš rudnik zlata. Zlato ne može se jede. Razumeš? Ne može se jede zlato. Znači, štampač 3D, može se reklamiraš na internetu, ovo, ono, ali kad dođe stani pani kao što je sad kriza, vidjet ćemo šta će da bude. Da li možeš ti taj 3D štampač od njega nešto da napraviš, da nešto izvučeš neku paru iz njega i tako dalje.